Prošla je prva sesija. Očekivanja nisu kao što su bila, zato što smo najteža ekipa ovde od svih koji voze karting u Endurance-u. Naravno, počastvovan sam što predstavljam Srbiju u ovim bojama i staza je bila suva. Nisu vremena bila kao što smo očekivali, ali pretpostavljam da će biti sve bolje i bolje.